naš novi video. A čao i od mene. Pa gde ste, devojke, dugo niste bile na okupu? Pa da. E, recite mi odmah, u kojoj se mi to knjižari nalazimo? U Kengur knjižari. Tako je, u najboljoj knjižari, ali mi smo sada u Kragujevcu, u Big Fashionu, kao i prvog puta kad smo snimali zapravo prvi video sa Deda Mrazom. Lena, bila si tako mala i ti, Ari, a ti si, Ari, sada već... Koji razred? Velika si stvarno. Drugi razred. A ti, Lena, ideš u? U četvrti razred. U četvrti razred. I sada ćemo da se kompletno opremimo u najboljoj našoj knjižari, jel' tako? Da. Ali imat ćemo jedan specijalan zadatak, pa hajde brzo da objasnim i drugarima i vama o čemu se radi. Hajde! Evo, kakvom je specijalnom zadatku reč? Dakle, u ovoj kutici nalaze se ove fantastične juniorove dvostrane bojice. A devojke, vaš zadatak će biti da žmureći izaberete jednu od ovih bojica, recimo izvučete ovu i onda ćete moći da birate da li ćete kupovati kompletan školski pribor u narandžastoj ili recimo ovoj mint zelenoj boji. Kako vam se čini ovaj zadatak? Sve će biti samo u jednoj boji. Crnu, na primjer. Pa ništa, kompletan školski pribor će biti u crnoj boji. Lena, reci mi, od koje boje ti strahuješ? Koju boju ne bi, recimo, volila da izvučeš? Crvenu. Crvenu ne bi, ne voliš crvenu boju. E pa, ništa, ovo je igra slučajnosti, tako da idemo na izvlačenje. Jeste li spremne? Da. Hajde! Akice, da li si spremna? Hajde, da. Zažmuri jako i idemo. Hajde. Hajde. Wow, Arija, pa lepe boje. Ljubičasta, sekundine, katerke splava. E, da, možda ovo na snimku deluje kao da je rozikasto, ali nije ljubičasta. E, gde je ona roze? Evo je ova roze. Ovo je ljubičasta boja, a ovo je tirkiz. Dakle, jesi li zadovoljna možda? Da. Ali, reci nam, koju boju biraš? Ljubičastu. Ljubičastu, o, pa to i nije tako loša boja. I se raduješ? Da. I mene baš zanima šta ćeš sve ti to kupiti ovoga puta u ljubičastoj boji, a sad idemo na Lenu. Dakle, Lena, sada si ti na redu, zanima me kako će školski pribor tvoj biti. Jesi li spremna? Žmuri. Hajmo. Hajde, hajde, da vidimo. O, da vidimo, zelena i žuta. Da. Pa kako ti se čini, su to tvoje omiljene boje? Ne baš. Nisu, ali između žute i zelene biraš pre? Žutu. Dakle, drugari, Lena će birati školski pribor u žutoj boji, a Arija u ljubičastoj. Akice, idemo u kupovinu. Idemo. Hajde. I evo nas u ovom delu sa rančevima, naravno u Kenguru, uvek, uvek ogroman izbor. E, sada ćemo prvo Ariju da zamolimo da odabere ranac u ljubičastoj boji. Naravno, sada svi su ovde rančevi nekako šareni. Bitno je da ljubičasta boja preovladava. Da li mogu ovaj? Jako lep ranac, Arija. Misliš da si donela pravu odluku? Jesi li sigurno hoćeš pogledati još nešto? Pa ne, da pogledam još nešto. Hajde, pogledaj. Ne znam. Pa dobro, ali ona je ipak više tamo dominira ljubičasta. Da. Hajmo da idemo u ovaj drugi deo, pogled imaš i u ovom drugom delu. Da li ovde možda ima nešto? Evo tu desno. Ljubičasta. Ovo je kao neka ruži ljubičasta, ali... Ovo je teget zapravo, da. Dobro, ovde su nam ovi play rančevi. Da, evo ga, Arija Kids ranac. Da? Posle ćemo da ga obiđemo. Dakle, jesi li možda se odlučila ili bi, ja, ili bi još birala? Pa ovaj. Wow, ali to sad nije školski ranac, ali je stvarno fantastičan i baš ljubičast. Šta kažeš? Ja, pa ja kažem da uzmemo onaj. Koji? Idemo brzo tamo, ajde. Jel mogu i ovaj? Upalena, naravno ja moram da dam odobrenje, ali tu baš i ne preovladava žuta, ja sad imam malo žutog, pa nisam baš zadovoljna, mora više da bude žutog. Hajde, traži dalje. Arija! Jel mogu ovaj? Ovaj baš na sebi ima. Mogu ti reći, Arija, da ovde baš dominira ljubičasta boja, drugari, nadam se da se slažete, a i ranac je stvarno fantastičan, baš je lep. Pogledaj, može da... Wow, i pritom nije previše onako veliki. Arija, ali to je tvoja konačna odluka? Pa, jeste. Ništa, onda idemo da vidimo kakav će to ranac odabrati Lena.
Lena, što ti je lep taj ranac? Da, jel mogu ovaj? Ni na njemu nema nešto žute boje, ali eto, tu pa ovde i tu. Iskreno, drugari, da vam kažem, nema nešto puno rančeva gde preovladava žuta boja i ja zaista moram Leni da izađem u susret, ali Lena, što možda misliš o ovom rancu? Pogledajte samo Leninu facu. Ne, naravno, nećem uzeti muški ranac. I drugari, moram ovoga puta da progledam kroz prsti, jer kažem, zaista nema rančeva gde preovladava žuta boja. Tako da, Lena, zadatak je obavljen i mi sada idemo da kupimo pernicu. Može? Može! Idemo! I sada smo u potrazi za pernicama. Ja ću da vam pokažem izbor, a onda će Arija i Lena da vam pokažu koju su pernicu odabrale. Dakle, evo ovde se nešto gleda. Ja znam da ćeš mi ovo dopustiti zato što se ovo... To je komplet? Da. Wow! Ali ja ipak ne bi. Ipak bih htjela da mi nešto bude skroz... Drugačije od ranca? Da. Pa dobro, ti Lena, da li si već odabrala ili idemo da gledamo još neke druge pernice? Još neke druge. Neke druge, dakle, naravno u kenguru pernica na sve strane. Da vidim šta si to pronašla i koliko tu lepih pernica ima. To. To, je li to baš to ili nije? Taj ljubičasti? Nije. Nije? Dobro, Lena, biraš žuti. Pa pogledaj kako ti je, ovo je baš žut, žut. Ali, šta? Ovo je baš ljubičasto, ljubičasto. Je li to tvoja konačna odluka? Da. Tu pernicu želiš? Da. Odlično. Ovo je baš sviđa. Koji, da vidim. Wow, odlično. Tu su žuta i zelena. Moramo kažemo drugarima da malo boje preko snimka ne deluju onako kako su i uživo, ali to je to, žute i ljubičasto. Dakle, zadatak sa pernicama završen? Da. Idemo sada da biramo sveske, može? Može. Hajde. I evo sada pogledajte ovaj red sa sveskama. I mislim da će ovaj zadatak lako da se obavi, jer zaista ovde boja na sve strane. Šta ste to uzele? Dobro, to će vam biti ovako nešto, nije za školu, ali dobro. Pa dobro, ljubičasto, ljubičasto. Ja ću sada ovako lepo da prođem, da vidimo sve te sveske, a vi ćete brzo da mi kažete koje ste to sveske odabrale. Može? Pogledajte, drugari, koliko ovde svezaka ima. Wow! Evo, devojke biraju, a sada ćemo da vidimo njihove sveske. Ja sam završila. Pogledajte, drugari, pune ruke ljubičastih. Da vidim. Hajmo ovde na pult. I da vidimo, okreni ka meni. Ja sam uzela ovu svesku Mickey Mouse. Preslatko, obožavam Disney. Da vidimo, ajde malo brže. Uzela sam ovu i... Dobro, onda što... Dobro, I feel purple. E, se osjećaš sad ti purple? Što se kaže na engleskom, ja se osjećam ljubičasto. Da. Da, to je definitivno. Sveska, naravno, kengur. Da vidimo. Ta Fanta, sve je ljubičasto, moram da dam odobrenje i zadatak završen. A da vidimo šta je Lena sve uzela. Može. Lena, si završila ili nisi? Jesam. Hajde ovde, stavljam je ovde sveščice, ovde kod ovog kengura, da vidimo kako je. Wow! Ej, Arija je isto uzela, gde piše I feel purple, a ovde piše I feel yellow, to znači da se ti osjećaš žuto, tako da to je istina, da vidimo drugo, odlično. Wow, pogledaj ove hamburgerčiće. Ej, da ti kažem, gladna sam ja da čekam da završimo video, pa vidimo da pojedemo nešto, a ti? Isto. Dobro, da vidimo tu neku svetlucevu. Odlično, da vidimo, wow, ovo je neka zlatno žuta. Hajmo, hajmo, hajmo da vidimo. I Fanta i Arija ima ljubičastu. Takvu, odlično, odlično, odlično. Zadatak završen, može sve da ide u tvoju korpu. A mi idemo u dalju kupovinu. I evo smo u delu gde imamo makazice, gumice, rezače, svašta nešto. Devojke će sada odabrati sve ono što im je potrebno. Da, uvek puno zanimljivih stvarčica, pogledajte samo ove gumice i rezače. Ja mogu i ovo. Naravno da možeš, hajde, idu samo makazice
Dovoljne. Pa kako ja da izaberem? Biraj, biraj, moraš da nađeš nešto ljubičasto. E, a ja sam videla, pogledajte drugari kako su lepe ove hemijske. I sad ova ima ovu žutu bučicu, a ova ima ljubičasto i to će mi sad ja lepo pokloniti. Devojke, pogledajte šta sam vam pronašla. Izvoli, ovo je Arija za tebe, a ovo je Lena za tebe. Hajde brže da mi pokažete šta ste sve vi to kupile na ovom delu. I drugari, evo Leninog izbora. Dakle, ti si, ovo su neke gumice, jel, kada se otvori. Ovo je žuti rezač, žuti marker, ovo je hemijska, jel? Da. Zlatno-žuta, šta je ovo? Aha, to je ovo što sam ja dala, zato što ovo zelenkasto ovdje je bučica, žute makaze i šta je ovo? Ovo je marker. Aha, neki mali marker, dobro, da vidimo šta je Arija sve odabrala. Evo, ona pakuje ovdje ispod. Wow, pa pogledajte ovaj jumbo, smuti jumbo. Je ovo marker? Da. Arija, jeste. Čekaj, čekaj, ovo su... Markeri, sve su to markeri? Da, evo sladoled. Dobro, dobro. Ej, a zanima me šta je ovo? To je rezač. Wow, kako je dobar rezač. A kad se otvori, je li ima tu nešto, Arija? Da, gumica. Da vidim, znači gumica i rezač. To je tako lepo kao neki lak za nokte. Uzela si još neku hemijsku olovku, da vidim. Prelepo, prelepo. Šta još? Imamo jednu tu olovku. Odlično, svašta ste nešto sada iskupovale. Zadatak je obavljen. Da. Dakle, idemo dalje. Može? Može. Može. Ej, a blokovi? Da, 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 potrebni su nam i blokovi. Hajde. Ali potrebne su nam i ove, da kažemo, kese za blokove. Da vidimo šta će devojke odabrati. Evo ovdje ima žute. Baš ima puno žute. Čekaj da vidim. Ako nigde nema žute više nego tu, pogledaj, ja mislim da ovdje ima više žute, kako je lepo ovaj, a? Šta kažeš? Wow, Lena, pogledaj koliko... Evo, drugari, budite ovaj realni pa mi recite, gde ima više žute boje? Lena, tu. Onda je taj blok tvoj, Arija. Ne mogu ja ovo, nema nijedan više. A taj je previše mali. Dobro, ali... Okej, u redu je, hajde izaberite nešto u čemu ćete nositi te blokove, pa nam pokažite. Evo, Arija je pronašla ovaj, dosta tu ljubičaste boje ima iskreno. Lena, što se tiče žute, izgleda da će, imaš ovaj sa Elsom, ali dobro, ne. Ima ovdje kao... E pa dobro, evo ovdje gdje je dugina boja i taj jednorog, baš ti je lepo i lepo je, može, može. Idemo sada da kupimo bojice, tempere i sve još što nam je potrebno, idemo. Idemo. Devojke, zapravo ostalo još da kupite neke grafitne olovke. Evo, sa ove strane ogroman je izbor, možete da kupite, da izaberete sve i svašta. Ne sumnjam da nećete imati u boji koju ste dobile kao zadatak da odaberete. A što se tiče ipak bojica, tempera, flomastera i vodenih boja, tu nećemo uopšte da biramo, nema potrebe, jer junior ima najbolji program. I u svakom slučaju, u svakoj od ovih nekih kutica, ako su recimo u pitanju bojice, nalazi se boja koju ste baš dobile kao zadatak u ovom videu. Tako da tu ćemo apsolutno birati kompletno sve junior, a sada još samo je ostalo da odaberemo neke grafitne olovke i da vidimo vaš kompletan izbor na kraju. Ja sam gotova. Arija. Pune ruke, o bože, bože, pa ubisa samo da kupimo grafitne, koliko ja vidim, ovdje ima i nekih, imaš neku hiljenu, aha, imaš ove sa minom, odlično, pogledajte, drugari, sve je ljubičasto, stvari, Arija, pogledaj sad ovo, ova strana je ljubičasta. Da, da, da. Zadatak, završen, Lena, i ti si već gotova. Da. Pogledajte, sve je žuto. Fantastično, tu su i neki markeri. Obavezna stvar, Arija mi redovno uzima moje markere. Da, ali Lena... Evo, ja sam još nešto htjela. Još nešto, i eto, još jedan marker. Dakle, Lena, i ti si uspešno završila ovaj zadatak. I hajde, da vidimo, ja se sve ljubičasti. Wow, da li ste ovo nekada videli, Lena, kod tebe? Sve je skoro žuto, kod Arije istina više dominira ljubičasta boja, ali zaista je bilo i više stvari u ljubičastoj boji. Pogledajte,
Pa da, mi kada uđemo u kengur, onda izađemo sa toliko nekih propratnih stvari koje zapravo i nisu baš toliko neophodne, ali šta ćemo kad je sve tako slatko. Uzimamo ove junior vodene boje, pa sada idemo na tempere, može? Može. I evo su tempere, sad idemo na bojice. Evo i bojica, lako biramo jer junior baš dobro poznajemo. I ostali su još flomasteri, je li tako? Da. Hajde. Marija bira ovo ogromno pakovanje, Lena ti nešto ovo manje, pogledajte samo, pa tu su sve žive nijanse, Ultra Color Junior. Jesmo li sada gotove? Ja mislim da ste se vas dve kompletno opremili za novu školsku godinu, Arija u... ljubičastoj boji. A Lena u... u žutoj boji. I kako vam se sviđa sve ono što ste iskupovali? Super. Arija, ti baš voliš ljubičastu boju, Lena da. Baš i ne, ali Lena, mislim da si zadovoljna, svašta si nešto pronašla lepo, je li tako? Da. Dobro, sada idemo na kasu da sve ovo lepo platimo, ali kao što to obično Arija biva, je li tako? Kada... Da, taman kada mislimo da smo u kenguru sve kupili, obavezno mi pronađemo još neku sitnicu jer ovdje zaista ima... Moja korpa ne može više da izdrži. Izdržavale su te korpe i mnogo više. Hajde sada da idemo i da vidimo onako sve na jedno mjesto šta ste vas dve to iskupole. Hajde. Idemo sada na kasu. Jo, pa mi smo skroz zaboravile na flašice. Ja ću ovu. Lepo, ja kažem da ćemo mi usput još nešto kupiti da vidi Marija. Uklapa se, evo imamo ovdje žutu, dobro sad će biti malo popustljivija, imamo ovdje ljubičasto, odlično, hajde devojke da idemo, hej. Ja znam gdje će njih dve da se zaustave. Evo, evo drugari šta sam vam rekla, tačno ih ja čekam ovdje, naravno da može, uvek može jer u kenguru zaista ima ovdje nekih neodoljivih. Drugari, vidite šta se moja mama boji. Beži, beži, beži. Šta je to? To su neke gumene bombone, jel? Zmija. Ajde nešto odaberite, a ja ću da pokažem drugarima koliko ovdje... Evo, ja ću da se osvežim sa ovim jednim sokićem. Ja ću. I vi ćete. Ja. Nisam ni sumnjala, ali pogledajte koliko ovdje nekih zanimljivih slatkiša ima. Sad ću ja to da vam pokažem. Dosta, dosta, mislite da ste zaslužile baš toliko. Jesmo, jesmo. Dobro, jeste, hajde, hajde. Pa da idemo na kasu, zatvorit će nam se kasa, devojke. Drugari, meni kupujme ruke. Dosta, koliko ima u rukama, toliko upada u korpu, hajde. I evo, skoro sve smo izvadili Zarine korpe, pogledajte koliko je zapravo ovdje fantastičnih, ljubičastih stvari. I sve što nam je potrebno za školu ima u korpi još, a idemo sada kod Lene na kasu. I evo nas na drugoj kasi, ovdje su Lenine stvari, sve se žuti, doduše sve sem ovog ranca, ali šta ćemo, jer tako Lena nije bilo neko koji ima malo više žute boje na sebi, sve je to okej. Pogledajte samo koliko je to stvari i zaista su, Lena, zaista su mnogo lepe stvarčice, jel da? Nije tako loša žuta boja. I završena kupovina. Devojke, recite mi kako vam je danas bilo na snimanju? Super! Je li bilo zanimljivo? Da. Neki nov zadatak da se sav školski pribor kupuje u jednoj određenoj boji, ali u kenguru ima svega, tako da mislim da to nije bilo tako teško, je li tako? Da. Sada je ostalo samo da se vratimo u školske klupe i da drugarima poželimo srećnu novu školsku godinu, a mi se vidimo uskoro. Ćao! Ćao! Ćao!